i veliki pozdrav svima, danas jedan kraći video, samo ću vam reći, Razer je najavio smart. Da, lepo ste čuli, Razer je najavio smartfon, posle svega smartfon, da. I samo što je pisalo u vesti, bit će namenjen hardcore gamer. Već vidim, mislim, po nekim mojim osjećajima, bit će dual boostu, imat ćemo Android verovatno i ako ne smisli neki svoj operativni sistem. Razer je nepredvidiv, znači stvarno su nekad nepredvidivi, ali bit će vratno namuljene specifikacije, bit će neka katastrofa, verovatno imat ćemo i Windows i neki drugi operativni sistem, da li će biti Android ili nešto šesto, vidjet ćemo već. E sad, da li će biti cena korektna? Pa, Razer. Ne, veli ćemo plaćati, odnosno će plaćati ti ljudi što kupa, daj telefon više ime nego cenu, ali opet, imat ćete Razer telefon koji će svetiti pozadi, imat će pozadi Razer logo koji će se osvetljavati, znači to je prvi put nešto implementirano na telefonu, trenutno preko mene ide slika da vidite kako će to da izgleda, znači stvarno mi je fenomenalno, fenomenalno izgleda telefon i bit će kao svi Razerovi proizvodi namunjani, ali opet će cena biti preterana. E sad, taj telefon sad, da li će biti dobar? Pa bit će dobar, imat će neke namunjene specifikacije, što kaže bit će namenjen hardcore gamerima. E sad, po ovim slikama što su izbačene, po meni vidi se da malo liči na iPhone 7, zato što ima to dugme okruglo, dizajn iPhone 7 i 7 Plus, čini mi se da se 7 Plus tako zove. Nadam se da nisam pogrešio. I evo, to je bilo to. Iskreno će im biti žao ako iskopiraju dizajn od iPhone-a, pošto Razer je do sad uvijek imao originalni dizajn sa svojim zelenim detaljima, odnosno zeleno-crno. Ako iskopiraju ovog puta iPhone, bit će žestoki fail, ali nadam se da neće i da će specifikacije biti dobre, za cenu li svi znamo da će biti neka najveća moguća, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!